Kafe vam predstavlja. Ma šta kažeš? Nemoj mi to pričati. I šta, vratiti svaki put kad mu baciš lopticu, jel? Samo ga treniraj, lopticu bacaj, onek donosi. Treniraj ga, baba, i lepo ga rani. Ma da. Koliko sam ti puta rakao? Nije to za 29. novembar. Koliko puta ja moram da ponovim? Znaš ti koliko sam ja to platio, baba? To je nešto drugo. Šampionsko leglo, da ne kažem. Odlično utreniran. Samo ga vežbaj. Najvažnije je da svakodnevno vežba. Da, da. Dobro sad, dobro. Pa kako da se ne nerviram kad me svako malo iznerviraš? Dobro. Nemoj me zvati svaki put kad vrati lopticu. Dobro. Zovi me još jedno 5-6 puta i gotovo. Dobro. Doneću puding. Prijatno. Imate psa novog? Molim? Psa novog imate. Kakav pas, šta pričaš? Pa kome baba baca lopticu, pa on vrati. Prase! Prase! Dobro utrenirano! Takvo kupljeno! Samo ga održavamo u formi! Pras! Zašto se trenira prasem, mislim? Bože, Boškić, za lov na tartufe. Pa šta miš, za šta ga treniram? Aj ti reci, za šta za olimpijadu treniram pras. Za lov na tartufe! Samo što nemam ni živaca, ni snage, jer me baba iznervirala. Sada ti objašnjavam šta je tartuf. Znam šta je tartuf. Stuput sam jeo tartufe. Ju. Znam šta su. A onda znaš da je Fruška Gora puna, ti retki gljiva, koje mogu da se pronađu samo uz pomoć izuzetne životinje sa dobro razvijenim njuhom, dobro utrenirane, da apuertira. Ja sam mislio da se psi za to treniraju, pa onda... Prevaziđeno, prevaziđeno, prevaziđeno. Što, kako, mislim, kad psi imaju najbolji njuh, mislim... Pas ima jak njuh, tu mu kapu skidam, kapa dole. Da. Ali prase, triput jače, plus vole tartuf da pojede. Zato što, znaš, podjarči ga. Prase samo ode, iskopa i nađe. Međutim, moraš ga istrenirati da ne poždere, nek da donese prednoge, a port ja mu kažem, on ispusti tartuf, a pare samo pljušte. Jel ti znaš da je kila tartufa preko 1000 evra? Lebda si, ptica nebeska, razumiješ. Krenem na vrijeme i sve u redu, sve idem, sve super. I? Jero ti Žiko na motoru ide, jebo te sunce, vezao prase, sebi neko na leđa, njemu kacigu i sebi kacigu stavio. I šta ću čovjeku, moraš šta pričat, znamo se, tolke godine, razumiješ. Što dva sata on priča, ja njega ništa ne razumijem. I volim ga, i stvarno je dobar, taj ti je Žiko dobar, ko kruh da kažem. Ali brate što pije, katastrofa. Nemoj tako da govoriš o njemu. Dragane, molim te. Sa mnom, predamnom, nemoj tako da govoriš o njemu. Njemu je prepisano, on je moj komšija. A? Njemu je prepisano, on mora da pije, lekar mu je alkohol prepisao, da mu ne drhte ruke kad vozi motor. Ono da kaže, nisam ja mislio... I šta, prasicu zavezao, jel? Moj, jo, na leđe. Na leđe. Šta je, Landrasa uzao? Beli Landrašić mali. Jesam ti rekao, mene kopira. Hoće prase da istrenira da mu nađe tartufe. Neka! Nema veze, rekao sam mu, radi svoj posao, ja ću svoj. Kopiraj me, uzimaj od mene, neću ti nikad zameriti. Ja mu kažem, idi, ti na svoju stranu, ja na svoju stranu. Ti tamo idi da je od Krušedala dole, ja ću vam od Krušedala gore. Ne moramo se nikad sresti. Samo pazi, pijan da ne padneš negde. U stvari, ja sam od njega i uzeo tu ideju, znaš? Od Žike? Od Žike je na redu i Rigu, on se napio, skino se go, zaješio krmaču i tako, znaš, sa njom trčao i onda ona se obrne u blato, a on sedne na nju, znaš, i on kaže njoj, pojš bela! Na srbijanskom nešto, kad je ova krenula da ruje, vadi tartufe, sve ih poždera. Stvarno? Pa nije naučio da aportira. Moraš prase nauči da aportira. Ako ne zna da aportira, bolje ga zapadi. Da. Tartufe. Ma šta tartufe, pa restorani se otimaju za tartufe. Ide u evra kilogram, evo Boškić, nek ti kaže. Tartufe u Vojvodini. Ja nemoj mi pričat te priče, molim te, kakve tartufe u Vojvodini. Nego di, kod tebe u zavičaju da nisu najbolje tartufe, jel? Pa ima, izvinjavam se, ali ja koliko znam da u Istri ima dobrih, zašto me brat vodio kad su bili ovi dani Istre. I tu smo jeli pastu i ono, svi Istrani imaju kao tartufe, tamo se vade i tamo ih ima. Šta si jeo? Pa pastu sa tartufima. Pastu? Za zube pastu, šta?
Ne. Ovu, kako se to kaže, testeninu. Nasuvo, nasuvo, nasuvo s tartufima, tako reci da znam. Dobro ste istarske, samo su one bijela tipa, da kažem. Ne znam. Bijela tipa tartufe. A kod nas je bila crna tipa, koja je i veća, i jebi ga, sad da ti kažem, to je po kilo bio komad. Pa znaš ti da je još rimski kralj Kaligula, da je on formirao otkupnu stanicu kod nas u kraju, da su to Rimljani ko ludi plaćali turisti kad su došli. Sad da, mi da. Još reci da je džed Đuro imao istreniranog medžeda da lovi tartufe, da se userem ovde u rođenoj fotelji pred dečkom ovim mladim ovde da se lovi. Svakog medžeda, pa ne mere to medžed, on je jazavca imao, jazu, razumiješ, istreniranog. Pa znaš ti, on samo ode u šumu, džed Đuro, kuc kuc na Bukvić i da vidiš izlaze njih dvojica. Jedan je jazavac kopač, a drugi je jazavac ne kopač. Nikad, uvijek jedan kopac sam. Mali? I oni idu, traže. Zato... Jazavci se podele. Kako se neće podijeliti? Zato što ovaj ne kopač, on ima zakrljaj te prednje nogice. On ne može da kopa. I on mu više služi, kako bi rekao, kao neka pripomoć. Jer ovaj koji kopa, on po 5-6 kila iskopa tih tartufa crnih, razumiješ? Ovaj drugi, ne kopač, se okrene na taj, kažem, na leđa i na taj trebušić od njemu naslaže tako jednu ovakvu gomilicu. I ovaj ga onda lijepo odvuče, razumiješ? Džed Đuro uvijek je davao cicvare. I oni bi se uvijek našli u dubci Džed Đuro i jazavac pred sudom. Ma nemojte. Nisam znao da vi znate toliko o tome, mislim, stvarno. Tim tartufima, gastronomiji i svemu... Koliko ne bi znao, brate mili, pa to je kod nas u kraju bilo. Pa mi smo svako od djece, pa nije nama trebala životinja da ih tražimo. Znamo tlo, znamo humus kakav je, znaš mahovinu. I? Sam ga išće prkaš vodi. A šta se sve pravilo, mili Bože? Kuruza od tartufa se pravila, basa od tartufa se pravila. No, nemojte. Slatko od tartufa Slatko se pravilo. Slatko od tartufa? Pa, bosanske tartufe! Evo da me sad ubije grom ladni. Evo vidi u moj kraj, vidi ćeš sve se jelo s tartufe. Ja prase kupio istrenirano, najkvalitetnijeg landrasa kojeg sam našao, rozikastog, on priča, on je išao, molim te, i on je njuškao i nalazio tartufe. Dragane, nemoj to da govoriš pred dečkom ovim malim ovde. Ajde, evo, ako imaš, imalo srca da se opkladimo. Da ću ja sutra sa svojim prasetom, s kojim danas krećem u lov, doneti najveći tartuf koji si ikad u životu video i da ću ga staviti kroz tebe ovde na sto. Ajde. Ajde da se kladimo da ću ja sutra sa mojim prasetom doneti najveći ajde. Tartuf koji si ikad ajde. Video stavio kod sebe ovde na sto. Da se kladimo u burek s višnjom da ću ajde. Najveći tartuf koji si ikad video dobre, doneti i staviti da, ovde ajde, na sto. Bar da ga vidim, koliki će ti biti taj. Ako bude pola kila, evo ovdje, pljuni mi u zube. Ako ti bude pola kila. To je ništa. Halo? Glavni akumator Čvarkov Đorđe. Baba! Dolazim za pola sata. Odveži prase, nek bude spremno. Dobro, prijatno. Ajde, Boškić, da me voziš, moram još popuniti. Nemojte stalno. Ajde da vidiš kako se tartuf vadi. E, Dragane, vidit ćeš sutra najveći koji si ikad video u životu. Da ga vidim. Tartuf ovde nek diše. Da ga vidim, ako ti bude, kažem ti, 200 grama, ništa niste napravio. Halo? Baba, glavni arhivator Čvarkov je pri vezi. Neka prase bude spremno, odmah reci Žiki da ga zakolje. Mo gotovo je s treningom, gosti nam dolaze. Mo Boškić mali, jeste Boškić. Državni posao vam je omogućio OM Cafe.